Prethodnog vikenda u Beloj Palanci održana je jubilarna 15. manifestacija Dani Banice i 11. sajam starih i umetničkih zanata. Iako je zbog situacije sa koronavirusom broj takmičara bio ograničen i na Danima Banice i na sajmu starih zanata, posetilaca ni ove godine nije manjkalo, a bilo ih je iz cele Srbije, ali i iz inostranstva. Promoter manifestacije Dani Banice već godinama unazad je Nenad Gladić, poznatiji kao Lepi Brk. Kad god me pozovu, ja dođem, a uvek a zovu. Tako da, pa evo, opet smo ovde na Vrelu. Lep ambijent, dobra atmosfera, malo manje ljudi što je za očekivati, ali dobro, idemo dalje. Jug Srbije ima sve potrebne potencijale da bude sveukupni gastronomski brend poput dobrog sira, vrtke, banica, dobrih ugostitelja, ali i dobrih puteva, istakao je Gladić i dodao da voli da poseti jug Srbije. Zaista stojim iza toga, tu je Stara planina, tu su odlični proizvodi, dobar sir, dobra vrtka ovde u Beloj Palanci, uslov mi Banica kao lokalni brend, dobra jagnjetina, svi uslovi su tu, dobri su i ugostitelji. Evo sad imamo i dobre putove, pa bit će od toga nešto, siguran sam. Evo, ako ništa drugo, barem ovo jednom godišnje, jer dosta putujem, provedem barem jedno dva meseca godišnje na putu, tako da treba obići razna mesta, ali evo, barem jednom godišnje sam tu na jugu. Nenada Gladića pitali smo koliko brendiranje i udruživanje može da pomogne da proizvodi sa juga Srbije koji su autohtoni, domaći i jedinstveni postanu značajniji i vidljiviji. Evo u ovom malom krugu imamo pirotske kačkavalje, imamo peglanu kobasicu, imamo vurdu, imamo vrtku, imamo banicu. Pa mislim da je ključ u upornosti. Evo to su recimo gore u babušnici dokazali. Godinama su bili uporni, gurali su priču sa vurdom koja, ja mislim da se predno 10 godina samo u nekoliko domaćinstava zaista proizvodila još uvek, ali evo sad je to, da kažemo, ozbiljan posao za ozbiljan broj ljudi i drago mi da je tako, jer to je jedan od zaista vrhunskih proizvoda i ne sme, bilo bi čudno da se to izgubi i da nestane. Poljoprivreda, kao i turizam, treba da budu jedan od prioriteta države, rekao je Nenad Gladić. Pa ja mislim da država odlično zna šta treba da uradi. Jedino treba da vidimo šta su nam zaista prioriteti. Ako ćemo pošteno, poljoprivreda treba da bude jedan od naših prioriteta, turizam koji to prati treba da bude jedan od naših prioriteta i da se pređe sa reči na dela i onda ćemo biti na pola puta.